Danas je na pijaci u Šidu počela prodaja ivanjskog cveća i venčića koji se po tradiciji kače na kuće i kapije pravoslavnih vernika uoči Ivandana koji se svake godine obeležava 7. jula. U narodu postoji verovanje da ih ovi venčići štite od zlih sila, a ukoliko imaju upleteni beli luk, zaštita je tim veća. Veza cveća prodavala se po ceni od 100 dinara, dok je za venčić trebalo izdvojiti od 250 do 300 dinara. Primetno je da je ove godine bilo nešto manje ovog cveća u ponudi, kažu prodavci da ga je bilo teško pronaći jer je cvetalo mnogo ranije. Ivandan je jako veliki svetac, mislim, i gde normalno se pripremaju venčići. Obično je to nekad, to su bile mlade devojke, jel, čerke, snaje i tako, čerke, mislim, to sve. E, sad gde nema, onda moraju drugi roditelji, tako majka, šta ja znam. Ali ovaj, nekako, uvek je bilo da se prodaje, međutim sad nema, jednostavno, niko neće, svi pletu. Ali po mom mišljenju je to taka tradicija da svako plete u svojoj kući, da isplete i da okači. A ono kad ti kupiš kupovno, nekako mi nije to to, ali dobro, vidite, niko neće da prodaje, međutim, ajde, ja sam uspela da kupim, gospođa jedna je, kaže, izvolite, kaže, evo, kaže, pletite. Koliko ste platili? Pa 150 dinara. Kupila sam zato što je to neka tradicija i običaj, da za veče uoči Ivandana na svoje domove kačimo vence. Obično svake godine to sama uradim, ove godine, eto, mislim da je nedostatak cveća, da li je prošlo, da li je možda vegetacija ranije bila, pa sad sam bila prinuđena da kupim ovaj gotov venčić. Ja bih volala da sam ga svojom rukom isplela. Upravo ste doneli ivansko cveće za prodaju na pijacu. Ćete ga prodavati pojedinačno ili u venčićima? Pa venčiće nešto malo. Svake godine se to pravi tako, radi tradicije i toga. Uglavnom u venčićima. Je li problem da se pronađe ovo cveće u okolini Šida? Ove godine je sve ranije, znači prošlo je prije 7 dana, 10 dana i tako da ostalo ga vrlo malo tako u nekim kanalima ili šta ja znam, gdje je malo. Uglavnom je prošlo već, znači otišlo. Koliko će koštati ovaj venčić? Pa oko 100-150 dinara je bio. Tek sam sad donio nešto cveće, pa sad će da se radi, tako da ne znam još tačno ni cene. Jesi ti danas najmlađi prodavac, koliko imaš godina? 10. Kome si ti pomagao da nabere ivansko cveće? Mami i tati. I prodaješ, je li tako? Da. I koliko, koja je cena? 150 dinara. A niste pravili venčiće? Pa, da. Od koga ste učili da pravite ove venčiće? Od jedne bake što je na ulici prodavala. Ona više nije živa. Od nje sam naučila. Gde ste pronašli ako nije tajna ovo cveće? Joj, teško je ga naći. Jedva i to samo ovo malo naše. Po livadama nekim. Su ruže vaše? Da, moje su ruže. Jel vole žene više da kupe ukrašeno sa ružama ili samo od ivanskog cveća? Ukrašeno sa ružama i to sa crvenim i sa belim lukom. A zašto sa belim lukom? Pa ne znam, kažu da je to ovaj čuva kuću, beli luk. I koliko košta jedan venčić? Pa sve zavisi kako. 100, 150, 200, sve zavisi kako je ukrašen. Kupili ovo ivansko cveće? Na težnji u pijaci. Koja je cena? 200 dinara. Jel sami pletete venčić? Molim? Jel sami pletete venčić? Da, supruga, ona to radi, ona zna, ja ne znam. Jel ga ukrašava sa nečim? Pa belim lukom. Beli, koja ruža, koja cveta, baci se, tri cveta i beli luk. I kad ga kačite na kapiju? Ujutru, da osvane na kapiji. Zašto se stavlja ovaj venčić? To je tradicija od starina. Da se zna šta je srpska kuća.